Da li znate kako je Santi Cazorla ispisao jednu od najlepših fudbalskih priča ikada? Real Oviedo se posle 24 godine vratio u primeru, a na čelu tog povratka bio je upravo Cazorla, dete Ovieda i legenda španskog fudbala. Cazorla je odrastao 10 minuta od stadiona Ovieda. Sa 8 godina obukao je njihov dres, ali nikada nije zaigrao za prvi tim. Morao je da ode kada je klub bankrotirao i pao do 4. lige. Prošle su decenije, Santi je osvajao trofeje širom Evrope, igrao za Španiju, osvajao euro, ali san je bio jedan, da vrati Oviedo tamo gde pripada, a za malo da ga nikad ne ostvari, jer su mu lekari rekli da posle teške povrede neće ni hodati, a kamoli igrati fudbal. U 40. godini vratio se kući. Iako su mu nudili velike pare drugde, pristao je na minimalac. Nije želeo bonuse, samo da 10% od njegovih dresova ide za klubsku školu. I rekao je, igrao bih besplatno, ali pravila to ne dozvoljavaju. Prvo je protiv Almerije u polufinalu play-offa dao odlučujući gol iz slobodnjaka za finale, a zatim je protiv Mirandesa u finalu pogodkom iz penala započeo preokret svog kluba koji ih je vratio u elitu. San je konačno postao stvarnost. Oviedo je u godini svog 100-godišnjeg jubileja ponovo prvoligaš. Osvojio sam mnogo, ali ovo je nešto posebno, rekao je kroz suze. Baš zbog ove priče svi se radujemo narednoj sezoni da vidimo kako će Paunović i Cazorla proći u La Ligi.